Dragi kolege, dragi gosti, dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli na sesiju Klinike za bolesti zavisnosti o zavisnostima. Jako sam ponosan što imamo mogućnost da na ovaj način zaokružimo, rekao bih, pa na jedan kompletan način, ceo proces od dijagnostikovanja, epidemiologije pa do terapije i to uz predavače koji su par decenija, jel tako, svako od njih u toj priči. Posebno mi je drago što je sa nama doajen srpske psihijatrije profesor Sedmak, koji će, eto malog iznenađenja, na kraju ove sesije imati predavanje. Jako mi je drago da je on svoje predavanje koje je impozantno i u naučnom i u iskustvenom smislu dao da bude deo ove monografije. Ovo je monografija koja je izašla iz štampe juče. Monografija, evo, direktorka me ispravlja, opet grešim preključe, je li tako? Dobro. To je monografija koja je posvećena Klinici za bolesti i zavisnosti i negde nadam se da ćete imati mogućnost da se upoznate i sa tim, a ja sam lično kao načelnik klinike, neko ko u ovom trenutku vodi kliniku, je li tako, ponosan što smo uspeli i smogli snage da izađemo na kraj sa ovakvim jednim kompleksnim delom. Nisam se do sada bavio temom kojom se sada bavim, ali nekako, kako da vam kažem, uvek se postavlja pitanje epidemiologije. Ja sam zahvalan što postoji Batut i stalno citiram Batut i njegove podatke, jel tako, ali negde opredelio sam se zajedno sa kolegom Lažetićem da obradimo ovu temu, temu epidemiologije koja je jako značajna, koja je pogotovo značajna u kontekstu bolesti zavisnosti. Naslov mog predavanja je u stvari bolesti zavisnosti, status prezent, ali prilagođeno nekako naučnim okvirima, glasi neki epidemiološki aspekti alkoholizma, zavisnosti od psihoaktivnih supstanci i patološkog kockanja. Imao sam ideju, naravno sa kolegom Lažetićem, da predstavimo problem na globalnom nivou, na nacionalnom nivou i nešto šta je specifikum naše kuće, jel tako, mislim, dela Instituta za mentalno zdravlje klinike, a to je naša iskustva u celoj ovoj priči. Ovo je godina jubileja, 60 godina Instituta za mentalno zdravlje, 60 godina najstarijeg kluba lečenih alkoholičara Palmotićeva, koji je deo klinike. Danas je to porodični klub, jel tako, gde se osim alkoholičara leče i druge zavisnosti. 55 godina dnevne bolnice za bolesti i zavisnosti koja je osnovana 1968. godine, dnevna bolnica Primerius dr. Zoran Stanković i, znači, jedan čitav splet jubileja. Nekako vidjet ćete da sam se opredelio da dam podatke unazad 20 godina. 20 godina unazad klinika perzistira u ovom obliku. Ranije to bio blog za alkoholizam, ali vidjet ćete da je danas ta priča neodrživa, jer alkoholizam, verovali ili ne, polako daje, jel tako, mogućnost da na svoje mesto dođu i druge zavisnosti, pa da vidimo kakva je situacija. Jedan od 10 vodećih uzroka globalnog opterećenja bolestima i procenjuje se da na svetu oko 300 miliona ljudi boluje od alkoholizma i zloupotrebe alkohola. Znači, to su ljudi koji zahtevaju medicinsku pomoć. 275 miliona konzumenata droga. Znači, 300 miliona boluje, a drogu konzumira 275 miliona, a kod približno 36 miliona može se dijagnostikovati poremećaj zbog upotrebe droga. I odabrao sam kockanje jer je to bolest u
ekspanziji. I vidite, sam procenat je dosta diskutabilan, razlikuje se jedno 50 puta, je li tako, od 0,1 do 5,8%, to nam govori da nemamo dovoljno dobre dijagnostičke instrumente, odnosno metodologiju, i uvek kažem, najbolju metodologiju imaju Nemci, Nemačka i Austrija, i negde jako sam zadovoljan što se ispostavilo da na nivou Srbije jeste otprilike taj neki procenat od 0,1 do 0,3% na nivou globalne populacije, naravno govorimo o odraslim. Kakva je situacija u Srbiji? U Srbiji, kaže Batut, da imamo 6% odrasle populacije koji ima problem sa alkoholom. To su ljudi koji zahtevaju lečenje. To je enormno veliki broj ljudi, a mi, nažalost, nemamo kapaciteta da pokrijemo tako veliki broj ljudi, tako da u Srbiji postoji problem kapaciteta, znači problem stručnjaka, problem ustanova, na kraju krajeva, ako želite, jer osim instituta i naših dragih kolega iz Drajzerove, teško je naći još neku relevantnu kuću koja to radi adekvatno, programski i na jedan zaokružen način. 9,3% stanovništva od 18 do 64 godine je konzumiralo psihoaktivnu supstancu, a negde imate 3,9% populacije koja je pod rizikom za kockanje i od 50 do 100.000 ljudi u Srbiji koji zahtevaju pomoć vezano za kockanje. Ako pogledate statistiku, ja se bojim da na godišnjem nivou mi nemamo više od, recimo, 1.000 ljudi koji prođe kroz programe. 2,3 milijarde ljudi pije, 1/4 alkohola je neregistrovano. To znači da nema samo Srbija problem pečenja rakije i da će nam Evropska unija to ukinuti kad dođe, već to ima 500 miliona ljudi na svetu, jel tako, i da je to jako veliki problem, a 230 bolesti iz dijagnostičke kategorije povezano sa alkoholom. Imate još čitav niz značajnih podataka, jedan od možda najznačajnijih, ovo je iz 2006. Kaže, 125 milijardi evra su troškovi vezano za alkohol. Sada će to biti negde oko 200 milijardi evra na nivou Evropske unije, na godišnjem nivou. To je jako veliki broj. Na nivou Srbije, po mojoj proceni, uvek sam govorio, pošto sam predsednik Nacionalne komisije za alkoholizam, između 500 miliona i milijardu evra. Mi imamo strategiju koju smo uradili pre 5 godina, međutim, to se nismo maklo s mrtve tačke, zašto ne znam, a trebalo bi. Vidjet ćete na kontu ovih podataka, 73% stanovništva u Srbiji pije. Ovo su manje više podaci kojima vas ne bi previše opterećivao. Kod psihoaktivnih supstanci imate broj godina zdravog života, uglavnom jako veliki problem, i kad govorimo o drogama, na prvom mestu je svakako kanabis, odnosno marihuana, jako kontroverzna priča, i jako mi je drago što će mlade kolege, dr. Nikola Jovanović i Marija Dabetić, na četvrtom predavanju danas govoriti o svim kontroverzama vezano i kanabis, odnosno marihuanu i amfetamine. Kod amfetamina na prvom mestu je speed, na drugom mestu je ekstazi, 0,5-0,4. U Srbiji kanabis takođe najzloupotrebljavaniji, imate brojke koliko je toga, i posle toga ide ekstazi. Kakva je situacija sa kockanjem? Što se tiče kockanja, jako su zastupljeni komorbiditet, naravno više kod muškaraca, loto podjednako, međutim, kad već pređemo na kompleksnije, adiktivnije igre, elektronski rulet, slot aparati, sportska prognoza, znači muškarci su mnogo više zastupljeni i praktično su to muškarci, kako stoji, od 25 do 34 godina. Što se tiče bolesti, zavisnosti i mladi, takođe ćemo imati celo jedno predavanje koje će Sveta Mitrović na jedan znalački način i kompleksan izneti, jel tako, danas, tako da neću previše pričati ni o tome, ali to jeste jako veliki problem, jer širom sveta, jer tako ovde kako stoji, 155 miliona adolescenata pije, a 13,5% svih smrtnih slučajeva od 20 do 40 godina je povezano sa alkoholom. To je jako veliki. Imajte u vidu da je to
uzrok smrtnosti broj 1 kod te mlade populacije. Naravno, nije zavisnost od alkohola, već zloupotreba alkohola. Saobraćajke pod dejstvom alkohola, suicidi, homicidi, hazardersko ponašanje itd. ESPAD istraživanje kod 16-godišnjaka i praktično je značajno da se ono sprovodi i kod nas svake 4 godine. Meni je lično bilo jako značajno, evo imate i ovde podatke, znači nekih 35% 16-godišnjaka, je li tako, 36,2% je pilo više od 5 pića u jednoj prilici. Znači, to je visoko rizično, hazardersko pijenje, a imajte u vidu da 3,5%, znači 3% dečaka 16-godišnjaka ima sve kriterijume za toksikomanski alkoholizam. Znači, imamo 3% zavisnika, sve su to zvanični Batutovi podaci na osnovu ESPAD-a. Kada govorimo o klinici, mi na klinici lečimo sve zavisnosti osim opijatske zavisnosti, jako smo zahvalni što su naše drage kolege iz Drajzerove preuzele taj deo priče. Između ostalog, imamo 4 organizacione jedinice, kliničko odeljenje, 3 dnevne bolnice i posebno imamo dnevnu bolnicu za mlade od 12 do 18 godina koja je jedinstvena u Srbiji. Nije jedina, postoji još nekoliko, ali znate, drago mi je da se javlja još, ali nekako uvek kada je teško dođe se kod nas i drago mi je, to je znak i kvaliteta i uspeha. U poslednjih 20 godina na institutu u klinici za bolesti i zavisnosti lečeno je 7200 porodica. Zašto porodica? Zato što, kao što svi verovatno znate, radimo porodičnu terapiju, u svakog pacijenta mora da bude prisutan bar jedan član porodica, kod ovih malih cela porodica. Znači, 7200 porodica je prošlo kroz naše programe. I kakva su naša iskustva? Evo, ja ću ovde da navedem samo jednu stavku koja mislim da je značajno. Znači, za zadnjih 35 godina uočen je trend smanjenja alkoholizma. Na sledećim grafikonima vidjet ćete i slikovito, jako lepo se vide trendovi, tako da negde od početne dijagnostičke kategorije, koja je bila dominantna, tako da su nas dugo zvali blok za alkoholizam, mesto gde se leči alkoholizam, sada već potpuno pravda da priču o klinici za bolesti i zavisnosti, a vidjet ćete to iz narednih podataka, jer je izrazito povećan broj patoloških kockara. Na zadnjih 20 godina na klinici je lečeno 1144 maloletnih pacijenata do 18 godina. Računajte 1144 porodica. Evo imate prema dijagnostičkim kategorijama. 75 njih je lečeno zbog problematičnog kockanja, odnosno patološkog kockanja. Jako je interesantno, jel tako, kao što znate, to je zabranjeno za mlađe od 18 godina, kako su oni ne više došli u kontakt sa kockom, nego kako su se navukli i do 18. godine uspeli da razviju zavisnost. 169 je lečeno zbog zloupotrebe i zavisnosti od alkohola i 900 zbog zloupotrebe i zavisnosti od psihoaktivnih supstanci ili ti droga. Ovo je vrh ledenog brega, ovo su podaci koji upozoravaju i koji nam govore da mora nešto da se preduzme po ovom pitanju na nacionalnom nivou, jer znate kako, u svu našu dobru volju, ovo su kapaciteti koji su stalno puni, je li tako? Kakva su naše iskustva? Gledajte, jako ilustrativno, trend promene dijagnostičkih kategorija na kliničkom odeljenju. 87. godine, čist alkoholizam, 2021. godine, čak ni ova droga, psihoaktivne supstance koje su bile u međuvremenu na drugom mestu su spale i na drugom mestu je patološko kockanje, odnosno zavisnost od kockanja. Što se tiče odnosa između polova, odnosno po polu, ja bih rekao da ovde žene debelo koriste svoje pravo za emancipaciju, odnosno jednakost, tako da negde od 87. godine, gde je to bilo petina, odnosno 20%, sad su već došle, Boga mi, neću da kažem barabara, ali tu su negde, znači, recimo, odnos 60 prema 40%. Još jedan jako upozoravajući grafikon, ovo je iz naše dnevne bolnice za adolescente. 2003. godine,
strogo pacijenti od 15. do 18. godine, inače to je dnevna bolnica od 12. do 18. godine. Ovo plavo su od 12. do 15. Vidite kako rastu i polako 2021. već imamo 30% pacijenata od 12 do 15 godina koji su navučeni na drogu, alkohol ili kocku. Znači do 15. godine. I evo vam jedan ilustrativni grafikon kako to izgleda u zadnjih, koliko će to biti, 35 godine, ili tako od 87. godine, od bloka za alkoholizam, kako smo postali klinika za bolesti i zavisnosti. Ovo je za uvod, hvala vam na pažnji i zamolio bih da krenemo dalje. Zahvaljujem.